Dragi Petrović, vozio je 50 vika sa mnom, pa je posle vozio Majka, pa vozio Bultaka i bio je odličan vozač, bio je prvak Jugoslavije. I ovaj trka u košutnjaku, pokojni Šerka, i on, ja bio polomio ključnu kost i nisam vozio, oni se rvu nešto oko mene i sve, beš se rekao, polomićete mi ovo malo ruke slomljeno. Karamba, vozio moj motor. I oni se rvali tu i posle 5 minuta pogibe Šerka iznad